E, aj sad da se podsjetimo malo kako je bilo sinoć. Dupla kruna Miljana Kulić kao Zorica Brunclik. Kad bi mene pitali, molim. Kada bi me pitali. Kada bi me pitali. Dobro, to je strašno. Kad bi mene pitali. Kada bi im bilo sam polude. Kada bi me pitali. Kada bi me pitali, ja bih svima priznala. Kej, s tobom bih noću sve se brojala. Kej, s tobom bih zorilo su ukrala. Kej, s tobom bih noću sve se brojala. Kej, s tobom bih zorilo su ukrala. Ali ti pokrete si skinula, bilo je to jako dobro. I još kad se uzme u obzir da si u drugom stanju, molim te. A ovakav izgled, ovakav stan si još divni glas, šta ređe. Naravno, ja sam sada prezadovoljna, evo, bez lažne skromnosti. Vidim sebe na ekranu, stvarno je fenomenalno izgledalo. Iako sam malo vežbala, vežbala sam ognjene. Znači, ono, kad se pripremaš za nešto ili za prijemni ispit ili za, kad nastavnik treba da pita, za čas neki, što se više pripremaš, pogrešiš i dobiješ slabu ocenu, slabiju. Ja sam vežbala punih 10 minuta pre nastupa sa Sarom. Nisam htjela previše, pitala sam nju da, pošto nismo matricu dobili, ona ono kao ta-na-na-na-na-na-na i ja samo da uđem kada treba i da izađem. Znači, bukvalno 10 minuta, vidim ovdje i osmeh. I osmeh. Skinula sam Zoricu u originalu, jednu imitaciju. Tako, uđeš, izađeš, gotovo. Kako su, sad vas ne pogledajte, hoću da prokomentarišete i Goca i Kija, vaš nastup. Evo malo, dakle, lepa i naslednica. Evo malo, mi ćemo komentarišemo, čisto da vide. Aj, može, play. Imala sam godinama. O, nije loše, Goca. I družila se sa vama. Umrla smo. Ali i osta su za nam. Što ne rodih naslednica, ali ostavim izdjelju. Što ne rodih naslednicu, piši, piši suze s lica. Ja sam tvoja naslednica. Odlična! Kako je slatka. Kako druga majka mila. E, ali Kija, svi su pohvalili. Čuli smo Goco. Nisi znala da će da bude live? Nisi znala. Ja sam se prosto šokirala. Mi kad smo trebali da izađemo na scenu, još on meni kaže, ne sekiraj se, ništa, ne trebaš ni tri strofe da naučiš samo dve, čisto ono da se prisjetiš. Nisam čula ovu pesmu 100 godina ima. Kad treba da izađemo, kaže Ivana, stavljaju nam ovaj sve to, mikrofon, sad će da pevate. Kaže, pa što da pevamo, mi ne znamo ni jedna ni druga. Strašno. Mi smo se šokirale. Ma ispalo je super. Da, dobre. Kija, ti si dobila pohvala, dobro pevaš, pogodila si. Izgledam, da, kao mala neka devojčica. I malo kao da je nešto fali, ali sam morala da karikiram. Svatka mala devojčica koja je nešto fali. Da, nešto je fali, pošto 3-4 minuta prema što smo izašli su nam rekli da nije playback. I pošto visoko se to peva, da, hvala Bogu za tekst, ali to se nešto peva visoko i ja sam bila, ajde, ko zna kako će to izaći iz mene, i onda sam bila, ajde, da karikiram malo, da tu malo skačem, pa da ispane kao da sam htela tako namerno, ali u svakom slučaju bi ispalo okej, simpatično, bitno da smo nekog zasmijali, to je najvažnije. Dobro, bilo je dobro, dobro. Glumila sam ipak, koliko ima, 10 godina, 12, ja skoro 30, mislim da sam sasvim okej bila. Odlično, odlično se podmladila. A sada Sara i Luna pobrale su simpatije. Dobro, Luni je bio i težak, ali i lak zadatak s jedne strane. Veri mi, samo sam pomislila, nije lako moje majici, ni malo. A ni džusu. Ni džusu. Znači, ja sam ostala bukvalno, nisam više mogla da dišam na kraju. Koliko je teško igrati. Ajde, jeste vidjeli kako to izgleda? Ne, ne, nisam. Naravno, ja boš toško da ste kući na televiziji. Evo, pregledajte kako to izgledalo na ekranu malo. Jo, vidi mene, molim. Ne ličiš da ga zdapaju ovdje što... Na jak dolje! Da, da, da! To sam sve pomešala. Kršu je! Ja tu
skidam moj neuspeli pokušaj skidanja. Sve sam popadala sam. Pokazam skini naočare. Naočare sam ostavila kao budala. Ne, ja sam imao sa strane i htjela si da pustiš kostu, pa nije da, išlo. Da. Ne, znači ja sam imala 10 sekundi da se skinem da budem kao Anabela. Ostavila sam naočare niđe veze, znači faca mi se ošto ne vidi. Gumica, ova gumica je bila u pitanju, jedna jedina koju imam već 7 mjeseci. Ovaj mi je ostala, nisam skinula da je signem. Nisam skinula da je skinem. Nisam skinula da je skinem. Uletela sam. Bukvalno zakasnila sam na cijelu strofu sam propustila. Što sam na refren. Totalno drugačije je bilo ono što smo nas isplanirale. Ali dobro, valjda je ispalo na kraju. Ja pevam, pokazujem joj za naočare, skini, ona ništa peva, ne razume što joj govorim, ali dobro, sve je ispalo na kraju. Imala sam ogromnu tremu, ali sad kad gledam imam tremu, zato što to je nešto što je meni onako... Dobro, ali sve zajedno dobro ispalo. Sve zajedno dobro ispalo, evo i nagrada to pokazuje. Izuzetno je bilo gledane za Drugovizija 2, što je bilo očekivano imitacije. Da, tako da, eto, samo malo sumiramo utiske. I evo samo, što sam ja rekao, sinoć, po mom mišlju, ne znam da li se vi slažete, mnogi su potpuno pogrešne imitacije izabrali za Drugari. Da. Mislim da je bilo mnogo promašenih tema, iskreno. Pa 60% za Drugara se nije potrudilo, a 40% za Drugara. Ma i više, 80% se nije potrudilo. Izabiru nešto što znaju, što znaju da imitiraju, ne po svaku cijenu bilo šta i da ne bude toliko dobro. Ali vidite kad se, eto, potrudite da nagrade dođu i da to sve ima smisla. Eto, ti bile biste siromašni za 10.000 dinara, 5.000 dinara, zlati borac. Da, i zlati borac. Najele smo se kako treba. Šta bi se jelo, to je, da, veliko pitanje.